narod najviše, jer vide da sam ispravan i da je sve što pričam to je tačno. Objasnio sam i diplomatiju, objasnio sam zašto sam dobar sa svima, da to mora tako i da je to najpametnije. A to ne znači da sam ja čaci, bot, kurac, palac, debil i ne znam ja. Nađite mi nekog ko je inteligentniji od mene, sposobni, ko ima veće mude, ko se iskurčio sa svima, ko se suprotstavio svima, ko snima čestitke, ko pravi pare, ko pravi između 500 i 1000 evra dnevno. Nađite mi, sad ću da pobrišem. I ko je najviše stavio kurac i mudu u usta baki prastu kad god je to tražio. Zašto je to bilo? Zato što me naziva izdajicom, zato što sere o meni, dao mi je hajp, ali zahvaljujući Dušku Rovčaninu i Selimu i ostalim ljudima, ja sam izbegao poniženje, oni su hteli da me ponižavaju, oni su mislili da ću da se userem. I gle, ništa ne ide po planu, bre. Marko Jack se iskurčio, ima ljude koji su ga sačuvali na eventu, da sve prođe kako treba. Razumete? Nisu računali na to. I evo i na ovo nije račun. Oni misle sad ću da se userem, sad ću da moljakam, izvinjavam se. Neka ljudi znaju da Luks nije ljigavko, da nije loš čovek. Za stolom smo pričali, sa tim istim stolom. Čovjek je normalnije objasnio gde je bio nesporazum. I gde se baka istripovao. I to je njihov odnos. Šta ti mešaš sve ostale? Što ne mešaš Vasu? Ajde, ja sam izdajica i pička i klošar. Što ne mešaš Vasu, bre, govnaru smrdljivi? Zato što znaš i sam da je Vaso pitbull da bi ti šamaro i da bi ti lupao glavu u sto. Idiote glupi. Ti si jedna pička najobičnija, bre. Ali ja ti kažem da sam toliko jak i da sam se toliko povezao s ljudima. Da može poziv da radi i da ću da se bijem na svakom tom eventu. Pa makar me i mrzeo. Ti si taj ko je loš prema meni, ne ja prema tebi. I samo sedeš. Za tim stolom niko nije rekao reč za tebe, niti ti pravio smicalici, niti zavere. Sram da te bude. Šta ćete da kažete kad budem dao 1000 evra nekome koji je siromašan? Moje para, mojih. Sa mog te kućeg računa. Jer ću i dalje da budem govnar. Bolestici, bre, bolestici. Samo, bre, da seru o nekome, bre. Tako da kažem, sve sam razjasnio, bio ljudi, lepo vam kažem, istina će da pobedi. Hvala ti, kure, hvala ostali. Da sam ja ispravan, da sam dobar, da sve radim pametno, imam 35 godina, nemam 16, 17, 20. I da moraš da budeš pametan. Mislim, ko je debil da puca sebi u nogu i da bude retard? Ko hoće nek bude. Ja sam inteligencija. Ja sam Marko Jack institucija. Realnost. Dobar sa svima, diplomata, narodni čovek, savršen u svakom smislu te reči. I stavljam kurac i mudu u usta Bogdanu Iliću kad god sere za mene. A sad je srao za mene. Da sam čaci, da sam kupa. Ne znam ni da se smije, kuda je proguto kiselo govno. Još sam ja izdajice. Po čemu sam ti ja izdao? Što ti nije izdao Vasu? Evo i on je tu. Molim šta? Govnaru jedan. Pičko jedan. Pičko. Ne vredi, znači, ovo se pravotelo kontroli, kad mu budem lupio šamar, pazite ovakav šamar kad mu budem lupio, znači ovo je njegova šaka, sad da ne sjebem sad, znači ovako da mu ruje, tu će da mu zvoni 3 dana u ušima. Pa ne vredi, moram da im dam i digitalci, lepo kesi, sve redom, da ne može drugačije. Mnogo su se uzdeli, mnogo su poleteli. Da sam ja bio za tim stolom, ne bi reč rekao. Rekao bi, brate, jebi ga, hoću da zaradim pare, sam sam, brate, ponudili mi da se bijem. Ali tu ti je i Vasu, tu su i drugi ljudi, tu je čak i Vuk Mob. Pa što ti ne kažeš nešto za njih, bre, slepče, ali najviše za Vasu, nego na meni puštaš muda, govnaru jedan. Ti misliš da ću da ti ja čutim, pa evo ti kurac. Da ti ja pokažem, bre, pravac, bre. Da ti ja pokažem muda. Tako da kažem vam, ljudi. To vam je to. Ne možeš ti sa mnom da se sprdaš i zajebavaš. Nisam ti ja niti predmet sprdnje, niti debil, niti idiot. To neka zna. Sa mnom nema zajebanci. Jedno je kontent i sprdnja, drugo je realnost.
Tako da, to je to. Iznervirao me bi, ovaj put me stvarno iznervirao. Digo mi pritisak na 200. Ja sam ti ovo, ja sam ti ono, šta si ti bre? Šta si ti? Pričaš to što si mi ti dao hype. A šta bi bilo da nisam ja bio tu? Šta bi bilo bre? Misliš da će, evo nek zove, nek mu u deki BM bude main event. Do tad će da mu propadne i fore i Rusi sve. Jer imam Rusi idiote. Ja pravim muziku. Ja pravim haos, spektakl, glumu. Znači imam milion viralnih klipova. Ja sam neko ko zaslužuje poštovanje. Ima da me poštuješ, naučit ću te poštovanju. Ne zvao se ja Milovanović, Marko. Vidjet ćeš. A vi nađite nekom komu si direktno iskurčio ovako. Nađite mi ko si iskurčio baki ovako i ko ide napred, ja ću da izbrišem sve društvene mreže. Samo mi nađite nekog i ja brišem sve društvene mreže. To je to. Moram da idem sad. Naručite video rođendansku čestitku, video pozdrav. Marko Donja crtica, Jasno je crtica Instagram i 065 240 12 26. WhatsApp i Viber. Ljudi, da se razumemo, ja ne prozivam sad baku zbog pregledeva. Znači, ovo je sada, kunem se ostrogom, da je ovo isključivo ponos i princip, jer je krenuo da sere o meni, da sam ja izdajica, da sam ja klošar, da ja blim sa njegovim neprijateljima, a evo ti kurac, sad su došli ljudi kod mene, ti ima 600 ljudi. I ne zanimaš me, ja ti odbijam i sve ovo na glupost, ali ja ti kažem, sad kad bi ti došao za Niš i kad bi ti dao ne 5000 evra, nego 2000 evra, odmah bi promenio ploču. Samo da ti dam pare. I da kažem, ne da pričaš šta ja hoću da kažeš za kamere, nego samo da se pojavim i da ti dam pare. Da se vidi to tvoje junaštvo na delu. I sam si rekao da, eto, kako ti veter, zaboravio sam šta si rekao malo pre u onom live. Ne kako ti veter duva, nego ono u smislu stari prevaranci. Kroz šalu si rekao, ali to je istina. Znači, ovo je sve, zato što je Bogdan Ilić počeo opet da me ponižava, da me predstavlja kao nekog cringe retarda, što sam sa jakim ljudima, a i on ja ne smije da kaže, pa ja imam uda, brate. Imam uda mnogo veće nego ti. To je prvo, a drugo, mene predstavlja kao izdajicu, a taj Luks, bar da je stvarno rekao, pa da kažem, reč mu nije rekao da Bog da poginuo s ovim Peugeotom sad što idem. Reč nije rekao za Bogdana. Pa ko ti bre drma kavez, bre idiote? I treća stvar, zašto sam prsuo, zato što ne spominje Vasu. Ne spominješ Vasu što je tvoj kum. Pa kako te on izdao, ja sam te izdao. A ja sam ti još i predmet sprdnje, ja sam samo prozvan kum i najbolji brat, bre. Pa znaš šta, pa popuši mi 3 puta kurac. A ne možeš ti to jer ti ne da. Ajde, otišao sam ljudi, volim vas sve. Znači, ja ću srce i život i dušu da dam za publiku. Ljudi će da me podržiti i uvek ću imati razumevanje. Evo, vi nađite negde objavu da sam ja nešto rekao u blokaderima, ovima i onima, ili nekog da sam targetirao. Ja sam samo rekao, dobar sam sa svima, imam lepe odnose, volim da jednostavno budem, takav sam, jednostavno takav sam. Dobar sam čovjek, imam dobru dušu, ali najviše volim da budem dobar s vama narodom. I sve što tražim od vas to je razumevanje, ništa više. Ali nađite negde klip da sam nekog kanalio, da sam ja negde pokazao da sam đubre, klošar i govno, sve ću da izbrišem. Otišao sam sad, volim vas sve i naručite video rođensku čestitku, video pozdrav, Marko Donja crtica, Jasno Donja crtica i 065 240 12 26, WhatsApp i Viber. Whatsapp sam. Što se tiče ovog njegovog Bože što je rekao da će treba da mi se upe 3 šamara, znači nemoj da mi izlazi na oči, ajde pečurka kao pečurka, on je jeo govna, ali nemoj da mi izlazi na oči, kad mu budem lupio šamarčinu ima da ga prospem. A za Bogdana sam mu pokazao pravac. Da mu ja nisam ni mleko u kesi, niti predmet sprdnje, niti bilo šta. Ajde vidimo se, čao. Idem sad, vidimo se, čao.